Volela bih da u nedelju bude hala popunjena, volela bih zato što želimo da pokažemo da je u Podgorici bio definitivno jedan loš dan i jedno naše loše izdanje i želimo da se iskupimo za to, jer nešto što možemo da obećamo je sigurno velika borba do samog kraja. Mislim da će biti zanimljiva utakmica, kao što je Indira rekla, puna borbe, jer to je nešto što uvek donosi utakmica protiv budućnosti. Definitivno da ne treba trošiti reči o ekipi budućnosti, dočekujemo ih sa puno respekta, znamo kako igraju, ali mislim da ključ pobede, odnosno uzimanja oba boda, će biti da probamo da probijemo njihovu stvarno dobru odbranu zajedno sa golmankom koja je trenutno u stvarno dobroj formi. Pokazalo se izuzetno da u zadnje vreme nam prija rad Davisa i Indire. Jednostavno, nakon budućnosti smo krenuli mnogo jače da radimo, mnogo više treniramo, ulažemo, dajemo 150% mogućnosti naših i zbog toga mislim da svaki trud se isplati i zbog toga mislim da smo krenuli uzlaznom putanjom i da možemo da se nadamo mnogim pozitivnim stvarima i evo recimo u mislima su nam 2 boda, ja nikad ne volim unapred da obećavam jer ipak je teren taj koji sve priča, tako da mogu samo da kažem ja dočekam utakmicu u nedelju.